uzimati Trafix Racer igramo na tabletu. Ona je nastala od Turbo Racing 3D. Evo sada ćemo ići na play. Piše loading. Možete, imam ja Fiću i ovo. Fiću sam ugradio, Nitrova nisam. Ići ćemo sa Fiću. Sada ćemo kliknuti ovde. Pa ćemo ići ili na Subwar, ili na Distort. Na Distort je bolje. I ići ćemo ovako. Ovde i vozimo. E, ako ga jako udarimo, poginemo. Ako ga polako udarimo, negde do 50, ništa nam neće biti, evo vidiš. Vidite, ne vidiš, nego vidite. Sad ćemo ići ovde. Sad ćemo ići, pošto nema pare, ići ćemo na cancel. Ići ćemo na ovaj kružić. I opet igramo i ono pokazuje gas. Ali ovde je namestino ovako da ide. Znači na ove dve strelice. Sad i bolje na to. Ne znam što. Što svi igraju na ovo, ali bolje na ovo. Nema veze na koga kakva je volja. Skor to ti se računa kao i kako sad kažem plus 500. Ajde da gledamo snimak. Dok odgledamo snimak ja ću vam kažem sad kako da vam kažem to je skor. Skor. A da on se računa dva puta manje i kada izračunaš od 2000 izađe ti 200 i sad će vidimo koliko je izašlo. I plus ovo treba da izađe negde oko 300 dinara. Da tu 500, znači 200 rekao sam vam, ali plus ovo nešto je zabrljalo, 2331, treba da izađe 250 dinara. Evo to vas berimo. Sada ćemo, tu se potisnu i uključiti se ako ćeš da ga posadjaš na Bluetooth, negde i to je tako. I sada ćemo potisnuti za još jednu igru. I opet ćemo voziti. Još pet klipova pa ćemo snimati GTA 5 na kompjuteru. Na kompjuteru i dobit ćemo posle, prvo ćemo pet snimka da snimamo na ovo i posle ćemo snimati tri snimka GTA 5 i posle sve ostalo ćemo snimati GTA 6 i kada izađe GTA 7, GTA San Andreas ćemo valjda sutra snimati ili prek sutra. Na kompjuteru i udario sam, nema to veze i doviđenja, rekao sam vam sve kada ćemo sve da snimamo i doviđenja, vidimo se u sledećem klipu. Vidite.